Yeah, brate, rec. Došla Anđela, brate. Ja sam vratila iz banje. Dobar, ja sam vratila iz banje. Svežija nego ikad. Čekaj, brate, Banja Koviljača, brate. Reci. Ekipa. Kako dobra ekipa. Vjeruj mi da ćeš da uživaš kad odeš. Sauna, džakuzi. Znate li kakve saune, slane sobe, razumiješ? Stopala su mi sredili. Jakuze, ono. Ne, stvarno mi je bilo prelijepo i preporučujem svakome da ode, jer će da ima jedan predivan odmor. Mislim da u ovom vremenu svima nama treba malo da počinemo. Crnogorka voli da digne noge u visi, da radi ništa. Tako vam je i bilo. Ali, Bože moj, mora i da se radi. Pa divlja pastrmka, brate. Divlja pastrmka. Dobro, može i to. Da. Šaran malo. Ma ne, ja sam šaran, ono, malo masnije, brate. Evo, danas smo se ukombinovali, vidite, tu smo vam u bilo, slutimo na... Na bilo? Na zabijelo, bre. Na zabijelo, hvala kolega. Evo, dobro, kolega je bio sjajan dok mene nije bilo. Vodio je priču sa sve inirom, ljudi. Ne znate šta je to, ali to je baš dobro. Napravim novi inir, jer ono, burazeru, ne znam kako niko nije smislio da ono, ima i oni s onim okvirom da. Što nosi Madonna, ono, i Jenan. Madonna i Jenan furaju to. Eto tako. Ljepše vrijeme je došlo, manje više, jer kao pade snijeg prije dva dana, pa kao nije, pa ima u South Parku ona fora, bio je meme kao, došao je proljeće, evo ga, samo što nije, a, nije, a, jeste, evo ga, nije, jeste, a. Ma ne, ima i onaj vic, ovaj... A, evo ga. Znaš? Koji, ne znam. Ovo je špic vic, brate, to treba se obode, brate, nova rubrika u emisiju, špic vic. Špic. Pa da, brate, gledaj. Ide sad onaj meme, onaj brat što ovako gleda. Kad narkoman prodaje, brate, ovoga kameleona, znaš? Dobro. I zove lik, kaže, dobar dan. A zovem u vezi kameleona, kaže, pa, kao, koliki je, kao, koliko je težak, kao, znaš, ovo kaže, ujebat, brate, pa ne znam, čekaj da im, kao, pa, kao, okej, okay, nije ni bitno, kaže, pa, koje boje, ono, sada, kaže, pa, čekaj sekund, kaže, plave, brate, kaže, ne, crvene, ne, žute, brate, e, ma, ne prodajem ga, brate, ne prodajem. Eto, isto nam je tako s vremenom. Malo pada, malo ne pada, malo je dobro, malo nije dobro, tako ako vas boli glava, vi šedite samo i gledate špic, jer će prestane da vas boli, jer smo prezanimljivi, he. Da, brate, ako vas boli patka, brate... Onda prebačite kanal, šta da vam radite. Prebačite kanal, brate, počne da vas boli guska, brate. Yeah. Kolega, nice to see you. Ma idi, brate. E, danas imamo fine goste, da. Prefine. Daj, odmah da ih zovemo. Mislim da je ja. Ne, zašto? Da. Krenule su najave na Instagramu, više nam gosti nisu iznenađenje. Sem, tako da vi znate koje sam najave danas. Sem do tog momenta. A, ludi struka, brate. Dobrodošli. Ej. Gdje ste? Ljudi, došli nam ove glave, vjerujete li vi nam? Dobra, gdje si? Dobrodošli. Opa, čao. Bolje vas našli. Dobrodošli. E pa, fino vas je vidjet, BGM. Ja bi samo da upanem odmah pričao, pošto je pjesma izašla prije 2-3 dana, u kojoj si klasi, Brenner, repeatite. E, baš sam iznenađen da si već čula, s obzirom na to da je kada prošlog petka. Ne da se čulo, nego se pušta, brate. Ali evo, bit ću prisutna samo na jedan moment, pa ću reći da mi je Goldie najbolje i to ovako čisto. Lično, a jer mi je predobra pjesma, baš sam se naložila, naši kolege. Ma, brate, struka, znači, to je... A jedan je najče. Vidi, burazeru, niko nema casual styling kao struka, brate. Stvarno nema, stvarno, to mu ga dajemo. Tu ti skidamo kapu i sve što treba da se skine, razumiješ, taj styling, priču, tako da. A tako, vidiš. Tebra, spominju te po dnevnicima već mjesecima. Znaš, kao moramo, pitamo struku, kako struka kaže, šta je rekao struka, brate, i to. To sam ja vučen konce iz senke. Ba to, pa šta, ono, bukvalno nijednog repera ne spominju u dnevniku kod tebe. Pa sad mi, bukvalno mi se rezurektovala karijera. Da. Od kad je korona stupila na scenu. Struka je rekao ovo, ono, znaš. Bukvalno, bolji marketing nema. A šta je struka zapravo rekao? Šta struka zapravo ima da kaže? Uš, plašio sam se ovog pitanja. Ništa pametno reći. Eto tako. Pa dobro, to u špicu jedna, ispadne gotivno kod nas, znaš, kad se to tako kaže. Da pitamo i ovoga čovjeka, gdje si i što radiš, šta ima kod tebe? Pa evo me, tu sam, možda ste imali priliku neki par pesama u zadnje vreme da zakačite. Da, bilo ih je. Sa njim je bila zadnja, već je sad godinu dana, ali nešto novo spremamo. Tako da, renoviramo studio sada i... Kad to završimo, nastavljamo tamo. Čekaj, jeste angažovali majstore ili sami renovirali? Majstor. Uf, ne želiš da znaš. Treba da vidiš kako to izgleda. Pa ne, nego ono, znaš, kao sad ima se kao i viška vremena, kao malo besa se izbaci tu na krećenju, na špaklici, ovo ono. Ja sam to, ali sad bez zezanja.
poslednjih godinu dana sam se upravo na to bacio, renoviranje stana. I to je sve što mogu sam, uradit ću sam. To je bilo, ta počelo je za vreme policijskog časa. Pa šta radiš, brate, moraš. A da. Moraš nekako da potrošiš to vreme. Jel vas nekad ono smori, onaj fazom kao, tipa zapušila se sudopera ili nešto, ono, treba česma se zavrne. Sad ne znam, brate, jel se razumete vi u te vodoinstalatirske radove? Ja sam ono man over hand, brate. Električari, jedno te... Jedno sam pokušao i napravio sam poplavu od tada, zovem vodoinstalatera. A slušaj, Burazeru, znači, to je najveća prevara, jer oni nas plaše od malena. Znaš, kao, ne diraj struju, ne diraj ovo, ne diraj česmu, ne diraj... I mi, brate, od malena... Razviješ fobiju od česmu. Tako je, i te, bra, ono, kad dođe to vreme, majstori klepaju burazeru, ubijaju, da. E, i skoro, ja, brate, ono, na selu, kamenac i sve skupilo se, ono, u bojleru, brate, oko grejača, ja rekao, tebra, ovaj majstor, brate, nemam vremena, može sledećeg četvrtka, ovaj, rekao, koji bre sledeći četvrtka? Ne, ne možeš, prvo, ne možeš, kao da ti njih juriš, da oni tebi plate. Tako je, ali gle foru, brate. I onda ti orade ofrlje. Stroća. Uđeš na YouTube, ukucaš kako zameniti grejač u bojleru i tebra, detaljan, brate, detaljan klip, ne možeš ništa zajebeš. Slušaj sad ovo, baš apropo toga, popravi mi se mašina za sušenje veša. Za sušenje bojlera. Žena zove majstor. Koliko da izađe, 1500 dinara. Dođe, pogleda, kaže, ne zna šta je crklo ovaj, ovaj neki isparivač. Kako se zove to? Vreme. To je 120, 130 eura, ako hoćete odmah mogu da po nižoj ceni, onda kao nemam sad novac, koliko sam dužna, plata se za ti 1500 dinara, 4,5 hiljade. Pa rekli ste 1500, ne, 3000 je diagnostika. Okej. Burazer, dođe, šta je puklo? Remen. YouTube tutorial, 5 minuta, naruči remen iz Novog Sada, sutra stigo. Burazer moj koji nikad to nije radio. To te preče. Zamenio remen za... Pa, 15 minuta. I vrate... Vremen 700 dinara. Maturi, evo, ja sam rekao, brate, mog sina, znači, prvo, brate, kad napuni 6-17, prvo ga vodim na kurs, brate, za vodoinstalatera, pa za električara, za stolara i mehaničar, ono, ali da zameni ulje, mali servis. Kakav fakultet? Mali servis. Svećice, ono, zamena ulja, filtera, brate, eventualno pločice, druže. Znaš, neće budeš, brate, ono... Ko ćele, razumeš? Da, bukvom. I tako, brate, ovo... Žene naučite same, šta da vam kažem. Ne, ne, ne. Ja svoje silice mijenjam same, bre. Ali žene, brate, najgore što žene kreće same, farbaju štokove. Pa i sad što je najgore od svega? Svi dobri majstori su zapalili preko. Da. I dalje postoji potražnja. Sad oni koji je išao šegrt pijučen, što je išao par puta... A sve dobre ribe su zapalile preko. I to između što je. Ima nas još lagano, tu smo. Pa da, ti si, pa i ti si zapalila preko, šta ću? I dolaze ti priučeni majstori, koji nemaju zanat u rukama. Tako je. A znaš šta je, brate, u automehaničarskim radnjama sad? Dođiš, kažeš, crklo mi ovo, ono. Kaže, brate, da sad ću zovem, deo je nov 9000. Kažeš, brate, možda mi popraviš ovaj. Ne, ne, kao, brate, samo meni. To su menjači delova. Dobro, evo da vam se požalim, ja meni mašina toči, jel možete nekako da mi pomognete možda? Pa, ba, to vidi. Mnogo peškira trošim to, znaš. Ne znam, mora se uđu u centrifugu tu, jel tako? Nino, točim iza, znaš tamo gdje se kači ono? Kači ono ljudi gdje ide voda. Natruna, tri, tri. Pa, fali ti lulica, brate, između. Nešto mi fali, nešto. Lulica ti fali. Nešto mi fali. Možda ti je gumica. To naučila me ulica. Nabavite mi lulicu, braće moje, dobra. Lulicu mira. Fali mi lulica, naučila me ulica. Što bi rekao Sruka, fali mi lulica, naučila me ulica. Idi, bre. Ovo je stvarno sad dobro bilo. Realno, dva jedna i takako pretpostavljiva glasa. Evo, ja hoću da vratim emisiju kao u kolo zjekali, mnogo dobro Blade sam već ovdje postavljeno. Stapa, tebe, strukne. Moment sam zaboravio da smo zapravo u emisiju. Ludi struke, kao, kupujem, prodajem, naš kao, pozovite nas, kao, radimo. Ne, bra, ko je bio ovdje, bre, brate? Preletačić, Beli, brate, ima firmu za krećenje, za pločicu. Od politike do firme, za krećenje. Matori, bre, treba se radi, bre. Predobro. Čovjek da ono, nema kao majstor, ono, zoveš kao, javlja ti se advokat, kao, brate, kao, natalio sam, kao, više ne radim, kao, lijepo.
kao ovo se više isplati. Ne, ne, pa sad svi idu ili u IT ili u zanat neki. Evo sad se ovo dešava, Srbi me livi, jedan kolega, ne znam što to znači, više ta priča. To da ćeš da potrošiš ili da zaradiš? Apsolutno potrošim. Pa da. Ali tako to i treba, jel? Došlo je vreme za trošenje, lovo. Tako je, samo trošenje. Ja sam, samo da se vratim na momente toku, može dva jedna prepoznatljiva glasa i tekako, ja bi malo na početak otišla. Čisto eto radi reda, jer je li takva smo emisija. Špic je dosta puta pričao o našoj rap sceni, prije svega je li prvenstvo zbog ovog čovjeka ovdje, pa onda svega ostalog. Ja bih par vaših komentara, kako je to, znači, od vas poteklo u smislu kako ste vi doživljavali taj moment kad ste tek pojavili na ovu scenu i tad je realno i krenula scena sama od sebe, ta su krenule priča se stvaraju i sad opet se vraćam na to da ste jako unikatni, originalni, ono što jeste, hvala, ali niste nikad otišli od toga, pa me interesuje kako je to tada bilo na početku. Kakav je, ali ne ono naš početak kao provalio sam. Da sam bio dosta nadobudan, da sam mislio sam najbolje, da sam ja došao da promenim rap scenu, da ništa ovo pre mene ne valja. Tako da danas ne zamjeram ni klincima koji se tako ponašaju, jer znam da sam se ja tako ponašao. To sve ide s godinama u suštini. Da, i onda sazrevaš, bio sam naravno presrećan i sećam se da svaki put kada bih ušao u gluvu sobu bih imao tremu, tako mi je jako drlo srce od čistog uzbuđenja. I mislim i dan danas je tako, samo što nažalost nemamo vremena više, toliko se bavimo tim. Jevraj, nisi bio nešto nadobudan, brate, bio si uvek ono... A sećam se cool, u nekoj emisiji, to je bila kada je osnovan Basiviti, pa je tada Luna Lu došla i napravila neku reportažu, onda sam ja tako opleo po nekim ljudima iz stare škole. E pa čuju sam muziku, slušao brate, i voleo i koje sam poštao. Brate, ne znam od kad si ušao u Basiviti, da. To je, mi smo pre toga bleli. Da, s Jusom sam zapravo... Moj sam početak je skopčan s tim našim druženjem. Ja sećam i znao sam ga iz grada, sad kako nije ni bitno. Pa ja sam već pričao ovdje pet puta, ne vez. I onda smo negdje, da li bio, slagaću te, da li Das FX ili je Guru gostovo, ne, neko, da li su bili Das FX ili Guru koncert? Mislim da je prvo bio Das FX. Da, prvo su bili Das FX, ali mislim da je ovo bilo na Guruovom koncertu i ja sam tada snimio onaj lirički obračun 2. A Đus je već bio u veliko faca tada na sceni, ja sam tek počinjao. I on mi je prišao kao, brate, čuo sam kod Vanje u studiju ono što si snimio, strava. Sam bio onako super iznenađen i srećan. Kao, i nadobudu. Wow. Ne, tad sam bio humble. Zezan se, bre. Tad sam bio humble, ali naravno mi je to imponovalo i sve to bilo, mnogo je više to bilo druženje tada. Kasnije kako je... Dobra, mi smo bleli po 25 sati zajedno, bukvalno, brate, nema dana, ono... Ja sećam jedno vreme, probudim se, ko se prvi probudi zove ovog drugog, išli smo tada na more, na taj Herceg Novi i tako... Čuveni Herceg. Čuveni Herceg Novi koji pričao, on i sad posle koliko... Dobra, evo, on me zna, ono kad sam pričao, kad sam se izdepilirao sa dredovima. Ja se izdepilirao i ostali mi dredovi, ono, ko puš golač, brate, kad sam izašao. A nisam znao da hodam, brate, znaš, a nema veze. A vas dvojica, brate, kad ste ono ušao priču. Sećaš kad smo otišli, ti i ja smo otišli do Herceg Novog, kad smo negde otišli na picu, bilo je ono kao visoko sedenje ispred kioska, malte. I prilazi grupica Crnogoraca, onako si dva sa dva. Skršni. I njemu nešto za dredove. Kao su prirodni ovo, ono, krenu da provociraju. Eko, bit će frka. Međutim, 15 minuta kasnije mi s njima pobratim. Ne vidiš kao pletemo im dredove. Bukvalno, idemo negde, pizda. Pete, kao, brate, možeš i njeni malo da... Bukvalno smo se, negde smo završili sa njima na pivu, tako da... Bilo je stvarno lepo. Da, brate, gdje ste se vas dvojica sreli, kako ste se upoznali, ono? Dajte tu scenu. Preko Badoa, brate. Oni i ja smo se upoznali tako što, dok sam ja snimao prvi album, Ipak se obrće, u jednom momentu izbila svađa u studiju, posveđao sam se sa Vanjom i Reljom i htio sam da izađem iz cele priče, onda me zvao Bogdan Turudija, koji je tada imao, koji je bio u celoj toj priči tada. Rekao, ajde, nemoj da praviš, da nam dižeš frku, nema potrebe, previše si intenzivno reagovao. Ja sam rekao, neću radim sa njima, neću radim s Vanjom i tako dalje. Onda nam rekao, ajde, radit ćeš sa Jankom. Lud je super producent, ja sam do tada naravno čuo za Luda. Rekao, ajde da čujem, nek mi pošalje bitove i ta se oduševio time što on radi. Tu je krenulo naše... Dobra, ja kažem ove... Naše saradnje koje na kraju se izrodilo u kumstvu.
klincu mom kažem, brate, njega zovu lud. I klinac moj počinje vrišti kao, ne verujem, znaš. Kako si došao do nadimka? Pa to je baš ono, baš. Sa tim prvim praskom, ono, da se vratimo na početak. Imali smo grupu, Madhouse se zvala. Da, da. Bili klinci, svatko imao kao neki nadimak. Dušman, Surovi. Brate, kao klan neki. Surovi, brate. I kao lud, kao Madhouse. Da, da, ti si lud, ovi Dušman, ovi Surovi. I kao... Ne, ali ljudi ne kapiraju. To je. To su imena koje su tada bila cool, to su... Da. Old school rapnikovi. Da. Lud, Juice, Shorty. Mad. Pa i VIP. Mad Dogs. Da. Bata Trlaje. Ali jeste, to je, danas to možda zvuči čudno, ali tada je to... Bata Barata. A dobro, svako vreme ima svoje. Bata Barata, brate. Bata Barata, tako je. Znači, Shorty je gledao, vidimo, s učitelja, nikad nije rekao. Svi smo gledali. Brate... Šta je sa Shortyjem dešao? Ja nije, bio je ovde, brate, bio je ovde. Pa kida dizajn, ono... Da, to znam. Čalo je jako, brate, i to je to, brate, troje dece, ovo, ono... Svakom učast. Da. A volio bih da ne čujem. Bila je onako, je emisija... uf, melanholična. Tako nekako, dobro ste riječi. Ne, mogu li ja, zato sam je stavila prvu. Pa, ajde, brate, je li Marina, brate? Nije Marina. A nije. Marina imamo prilog, on je danas neće nam se uključivati, ali pošto traje malo duže, onda ćemo ga ostaviti negdje u jednom momentu, nego sam ja sradno stavila ovu prvu pjesmu. Volim ovu prvu. Hoćeš ti da je ne? Koju? Prva koja ti tu ubiva u kožuljici. Ne, ajde, brate. Pa hajde, daćete mi lud geto riba, jel? Uuuu. Ako ste nam, a spremno vam je, prvo vam je. Ako može, yes.